Pa u karatu je dobra situacija, uruši na pripremama. Marko Rajković nije otišao jer je na skijanju zbog obaveza na fakultetu. Imamo dva seniorska repetitivca. Uroš već, ovo su mu druge pripreme, bio u Kragujevcu 8 dana, pa je sada na Tari 10 dana. Ono što mi pričamo da pozitivni uzori, kako se stiže do sportskog rezultata, nama je taj pozitivni Uroš, baš što se tiče našeg kluba, Uroš Mijalković. 20 dana već na priprema, teško mu je, čuli smo se pre neki dan, izuzetno teške pripreme. On se sprema za balkansko seniorsko prvenstvo, ali ono što je najbitnije je da je on ušao u seniorsku reprezentaciju Srbije, znači to je velika stvar, i dalje je vrlo mlad, perspektivan, puno trenira, vidjet ćemo, Savez ga je priložio za onu stipendiju međunarodnog razreda koja nije malo, na dve godine se daje, to je nezvanično još, ali kad bude to mislim da će i to biti tako da ćemo pomoći njemu lično za sva ova takmičenja koje mi idemo. Da kažem da mi imamo otprilike 7-8 premijer liga koje finansira lično klub. To je Japan, Brazil, Nemačka, Švajcarska, znači sve te i nema takmičenja bez 1000 evra od avionskih karata, to su takmičenja od 5-6 dana. Tako da, kažem, na sreću imamo jednog vrhunskog sportistu, ali sve to košta. On ima opštinsku stipendiju, dobit će i državnu stipendiju, što je neka nagrada i za nas, da mi znamo da država poštuje, jer on je međunarodni razred, sportista međunarodnog razreda. I ono što je najbitnije, ono što ja pričam, da ne samo pored Uroša imamo tu vrhunske takmičare u streljaštvu i atletici, u pojedinosti sportu imamo mlade dobre košarkaše, Luka Vasić je tu, imamo odlične gimnastičare, da nekog sad ne zaboravim, ali mislim da ono što sam ja pričao pre 10 godina kada sam počeo Božića škola sportova, tada su neki sumnjali to da ćemo, mi guramo jednu politiku koja će izbaciti jednog olimpijca, to je Tokio 2020. godine, mislim da već sada postoje 4-5 sportista koji će juriti olimpijske vize, a što je ono najbitnije da će oni raditi za pirotske klube. Tako da je to po meni od sportske strukture do tih vrhunskih rezultata kroz masovni sport, mislim da smo sve te tri celine pogodili, zato smo i prošle godine, preprošle godine držali ono predavanje na sajmu sporta kao najbolje opštine stručne organizacije sporta. I ja kažem, uz puno napora, puno objekata, mi nemamo radno vreme u sportu centru, verujte mi, kada je bila prekogranična radnja sada, sve utakmice su na vikendom, znači i klizalište, i znači nama su udarni dani u stvari vikendom, ali evo na kraju sav taj rad mogu da kažem da se isplatio, evo čak i u toj prekograničnoj saradnji smo napravili jedan pomak veliki, bilo bi i sramota da posle dva projekta mi ne uradimo jedan kompletno sami projekat, navijamo, kažem, za sve projekte, najviše bi volili da prođe ta atletska staza i atletska borilišta, što su sva borilišta za atletiku, jer će time Pirot postati konkurentan grad za tu školsku olimpijadu, ali i za sve druge, za sva druga sportska takmičenja. Dakle, održiva je ona deviza ili slogan Pirot je grad sporta? Pa jeste, održiva je, i to sami Pirotčanci vide. Znači, kada sada počne Božićna škola sportova, ja mislim da ceo grad oseti tu energiju, svuda su deca sa rančevima, svuda su se razmilile i ne postoji po meni bolje i kvalitetnije slobodno vreme da upotrebe nego kroz Božićnu školu sportova.